U organizaciji i o trošku lokalne samouprave na letovanje u Paraliju otputovala je deveta smena jagodinskih maturanata. U ovoj grupi su učenici Ekonomsko-trgovinske škole Slavka Đurđević. Na autobuskom stajalištu kod Muzeja voštanih figura, gde su se okupili učenici, njihovi roditelji, ali i profesori i nastavnici, moglo se čuti samo graja i uzbuđenje zbog zajedničkog letovanja. Po tradiciji, učenike je ispratila Snežana Vukašinović, zamenica gradonačelnika Jagodine. Devetoj smeni svršenih maturanata Ekonomsko-trgovinske škole, koja upravo kreće na more u Paraliju, u organizaciji lokalne samouprave, ispred onih koji su im to omogućili, želim srećan put, lepo vreme i dobar provod. Profesori i maturanti su u odličnom raspoloženju krenuli na grčko letovalište. U razgovoru sa njima svi mi kažu da željno čekaju da dođe vreme, da odu tamo, provedu 5-6 dana zajedno i posle, kad se budu videli, možda tek za 5 godina mature. Očekujem sve najbolje, kao i uvek. Čula sam do sada kako su se moje društvo provelo. Kažu da je bilo super, tako da nadam se da ćemo i mi lepo da se provedemo. Mislim da ćemo vreme na moru pametno iskoristiti. Očekujem da će letovanje da bude super i da će svi lepo da se provedemo. Podsećamo, letovanje jagodinskih maturanata u Paraliji traje 5 dana.